u proleće stiglo u naš grad, a sa prolećem nekako i mnoga pitanja u nama i mnoga, kako to volimo da kažemo, prolećna čišćenja. Dakle, promene i sada ne samo da treba promeniti garderobu, već bi bilo dobro nešto drugo učiniti u svom životu kako bismo se bolje osjećali. Uvek mi nađemo neke povode, odnosno datume za ovakvu vrstu promenama, da bi to nekako svakodnevno trebali da radimo, ali i to je dobro ako su samo datumi određeni u pitanju, bolje išta nego ništa. Snežana Prokić sa mnom u studiju emisije za Beograd, koja je trener životnih veština, i mi pričamo upravo, dakle, na ovu temu, na temu prolećnog čišćenja, pa sad, dakle, koje to segmente našeg života treba da obuhvati, vidjet ćemo dok ćemo stići. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kada kažemo, dakle, je proleće, promene, nekako i ta godišnja doba nas navode, pogotovo kada se priroda budi, jel, da nešto u svom životu promenimo, ali onda su nam nekako i očekivanja velika. Očekivanja od nas samih su uvek prevelika, a ponekad i od drugih. A suština je čak i nešto malo da uradimo za sebe svaki dan, kao što ste rekli, bilo bi jako dobro. Znači, da ne čekamo početak proleća ili početak proleća da bismo čistili, početak leta da bismo krenuli na dijete, početak jeseni da bismo krenuli nešto novo da učimo, početak zime da bismo krenuli više da čitamo i tako dalje. Uvek neki ponedeljak ili neki prvi. Ili nova godina ili tako dalje. Znači, suština je svaki dan da vidimo šta je to što nama suštinski treba i drugo, šta nam je višak. Znači, da ono što nam treba pokušamo da dobijemo i da se potrudimo oko toga, a ono što nam je višak da damo nekome kome to treba ako govorimo o materijalnim stvarima, ako je višak kilograma da vidimo kako možemo da ih se oslobodimo, ako je višak negativnih emocija da vidimo kako da ih pretvorimo u pozitivne i ako je višak svega nečega što u smislu ljudi, okruženje ili nečega što nam predstavlja teret, znači da nekako se rasteretimo od toga. Da, često ćemo doći u one granične situacije, dakle da imamo i plus i minus za nešto, pa i za tu garderobu. I treba mi i ne treba mi, ovaj prijatelj mi odgovara i ne odgovara, ova situacija mi se dopada i ne dopada. Kako tu reagovati? Pa u stvari kad imamo sve tako da vagamo, pa moglo bi možda nekada mi zatreba, pa možda i mogu da istrpim to njegovo ponašanje. Možda mi, i ovaj posao on nije tako strašan, ćuti može i gore da bude i tako dalje. Negde je to u stvari iz nas progovara strah i neodlučnost. A suština je... I odgovor je ipak ne, ne treba ti to. Da, mnogo je lakše preseći i reći, ok, ako mi je to više kilograma, ajde vidim kako mogu da smanjim. Ako sam tužna, neraspoložena, ljuta ili besna, kako da preformulišem to nešto? To ne znači da ću ultra srećna da budem po ceo dan, ali da pratim te svoje misli koje mi izazivaju takve osjećanja. Ako je neki prijatelj koji radi nešto što je meni teško ili teskobno, znači samo ću smanjiti vreme koje provodim sa njim. Ako je u pitanju porodica koja negde nas odvlači van nas samih i onoga što nama treba, znači jednostavno ćemo da kažemo, ej ljudi, meni treba mojih pola sata dnevno. Znači, naći vreme za sebe i tad u tom vremenu za sebe zapitati se šta meni u stvari treba. I ono što negde čini mi se važna stvar, da ne moramo da presecamo, ne moramo da kidamo, ne moramo da budemo isključivi, već možemo da nađemo neku kombinaciju. Jeste. Jer kad god hoćemo da budemo vrlo oštri i da presečemo, neki crv u nama kaže, jao, pa možda mi nekad zatreba. Možda će nešto. Možda. Znači, zbog tog možda i tog straha koji negde u nama i neodlučnosti postoje, onda je mnogo dobro biti nežan prema sebi. I onda reći sebi, e, ajde korak po korak, male po male stvari, ajde da krenemo od manjih stvari pa da idemo ka većima. A pri tome treba znati kuda idemo. Jer ako mi ne znamo kuda ćemo da idemo i ako mi ispred sebe ne postavimo cilj ili nešto što želimo da ispunimo, nekako nam dani skliznu sami od sebe, bez obzira što je sada duži dan, što imamo više vremena za šetnju, što imamo više elana zbog ove količine sunca, zbog zelenila i tako dalje, opet nam negde sklizne vreme. I onda samo prepakovati svoj dan na osnovu prioriteta, a to je zapitati sebe šta nama treba i biti nežan prema sebi. To je jako bitno u svim ovim delovima godine kad se donose velike odluke, donose se neke zakletve. Od sutra velike počnem, promene, od ovoga. A u stvari, možemo od danas da počnemo za malo. Da, da. Malo po malo. E sada, kada govorimo o ovim danima lepim koji su već došli i, dakle, ostaće svakako,
svakodnevno ste gotovo u kontaktu sa ljudima. Na šta se najviše žale? Odnosno, to proleće, kao što rekao, određena očekivanja donosi u naš život, pa onda nekako sve odjedan put diše oko nas, živi, a mi baš ako nismo u najboljem raspoloženju, to će nam čak i smetati. Da. Znači, ono na šta se ljudi žale koji su sami, žale se na samoću. Jer negde, dok je zima, kao nema veze, kad je zima, sedim sam kod kuće, pogledam televiziju, nešto čitam, ne izlazi se mnogo. Ali kad krene lepo vreme, pa mogao bi da izađem, pa nemam s kim. Pa okruženje moje mi više ne odgovara. Ja kažem, pa promenite okruženje u smislu, otidite na sva ona mesta gde dolaze ljudi sličnih razmišljenja kao i vi. Ima jako mnogo divnih, besplatnih radionica, izložbi, koncerata, koje malo koštaju, a gde možete sretnete ljude sličnog načina razmišljanja. Drugo, ljudi koji žele ljubavne partnere negde su toliko začaureni u ovim zimskim periodima i onda kaže, gde ja mogu da ga nađem? Negde se okrećemo ka internetu, ka Facebooku i tako dalje, a u stvari živi ljudi šetaju ovim Beogradom i svim ostalim gradovima i selima naše divne zemlje i onda samo treba izaći i pogledati ljude. Jer mi negde smo navikli da gledamo u zemlju. U telefone. U telefone ili u zemlju. I jedna od stvari koju stvarno želim da podelim i sa našim gledaocima, ja uvek pitam klijente koji dođu kod mene, kad izađete negde, da li je to kafić, pozorište, koncert, bilo šta, koliko ste ljudi primetili, koliko ste ih pogledali u oči? Kaže, pa nikoga. Ja kažem, jako je bitno gde god da uđete, pogledajte ljude i nasmešite se. Jer time, znači tim kontaktom oči u oči, vi možete u stvari njima da pokažete da ste ih videli. Da. I onda samim tim, kad ste im pokazali da ste ih videli i osmehnuli se, mogu da vam uzvrate osmeh. I to je način kako može da se uspostavi kontakt između ljudi, a da ne gledamo dole ili da ne gledamo u telefon. Vuku nas ti mobilni telefoni, ali hajde neka bude jedna od odluka ovih prolećnih, da bar manje budemo vezani i zavisni od mobilnog telefona. Nije to tako teško. Dakle, kažeš sebi, sad baš neću da bude tu pored mene telefon. Ili kako je bilo kad nismo imali mobilne telefone. Dogovarali smo se dan unapred preko fiksnih telefona i onda kao, ja u kasni 10 minuta, šta ću da mu radim sad zato što je zakasnio ispred konja i tako dalje. I nema otkazivanja, jer ako se neko ne pojavi, ko zna što se desilo. Jeste, jeste. Znači, drugo je to druženje, izlaženje u prirodu. A treća vrsta odluka ili promjena je, hajde da vidimo, znači, pošto smo pričali o problemima, a to je ljudi koji već jesu u vezama. Negde je pitanje da li ćemo da ostanemo u vezi koja mi ne odgovara, iz raznoraznih razloga, iz zone komfora, iz sigurnosti, onda iz nesigurnosti, mogu li da nađem ikog drugog kad je toliko ljudi samo i tako dalje, a onda da li me to više žulja nego što mi prija. I onda je moj savjet uvek, ajde da vidimo, ako još uvek postoji ljubav, kako to može da se poboljša taj odnos. I mnogi parovi dolaze kod mene i kažu, pa kako ti to, jel radiš sa oboma? Ja kažem, ne, prvo uradim nekoliko puta sa devojkom ili sa ženom, onda nekoliko puta sa momkom, a tek onda zajedno. Zašto? Jer je negde nestala komunikacija između njih i ne znaju njihove međusobne potrebe, znači potrebe onog drugog. I tek onda, ako to ne može da uspe, znači ako ponovno uspostavljanje komunikacije ne može, e onda je vreme da potražite nekog drugog. Da, da. I da budete dovoljno hrabri da izađete u svet i da tražite. Mislim da smo dobre savete dali. Snežana, još samo dakle kratko, vi s vremena na vreme održavate predavanje u jednom lepom klubu tu nadomak ove televizije, odnosno Nadije Ciganlije. Gde mogu da se informišu kratko samo naši gledalci? Na mojoj Facebook stranici Ljubi život ili Posvećenost radosti života mogu da vide sve naredne predavanja koje će biti u narednih mjesec dana. Hvala puno, pa da ljubimo taj naš život. Lako nam je da pričamo, ali da i primenimo. Jeste.